Dobrodošli ljudi u novi video. Poslije 2 godine što nisam bio na YouTube, vraćam se. Imao sam obaveza svašta reći što nisam stigao. Uglavnom, danas, danas pustamo akaunt bar do van mrežu testera, ćemo nas pratiti. Nećemo dugo dužiti. Možemo prvi game. Prvo ih čekao malo i kad vam prvi baci nešto. Bacio ovog Wizarda, puknu materiju. I on došao i mogao gore jebati život. Mogao još nešto gore, a? A zajebo se dečko, imam ja isto par trikova rukavu. Ja znao da se ja znam branit, a tebi kula sad otišlo u kurac. Lijepo, da se ga tu preklipiram. Savršeno. Jo, zajebao sam se kada sam u postavku veštio na krivo mjesto. Mama me zajebala, ali se to može riješiti bez ikakve muke. To je još malo se skine. Imamo problem. A sad ću uspjeti, ali ne sada da hoću. Ipak neću, možda hoću. Ako moj drugi bili uspio nešto. Monte, to uspio sam. Jebe mi se da gubim dik roke kuću. Da nema više niko ni. Super. Hoćemo tako malo. Jebe ga, zabravit da fireball. Ajde, možete ti još malo dobro mi skida. Džamini možete i kako se shvati, ja budem donijela strijele. Ajde, kula lagana, mam. Ja stavim tu. Slovicu gominu pa sam tu. Samo da ovako. Ok, nemam drugo obranika, ostaje tu. Ići tu. Nemam drugo obrane, jebi ga. Druge obrane nemam. Ne znam okolica lagana moja. Ja ne mogu drugačije, morat ću ovako. Za njih ovako. Stavit ćemo ovo. Pa ćemo snući. Čupijem poslati još. Ok, ja mislim da sam ovo ima dovoljno. Ojebo mamu. Evo ga. Uspjeli smo. Tamo jebam babicu u pičku. Da otvorimo naprzaka. Inače, morat ću skričat video. Neću baš sve živo i neživo prikazivati. To brzo otvaram, jer mi se fakat ne da sporo to otvarati. Prošlo nas iz doma. Koji par to kurac. I zaboravio kaj je to. Pa to su ovi. Ne treba mi to. Samo sam pišu neki drugu stavim još uvijek gdje se mogu čuvati protiv Wizarda. Ne znam šta bi uzeo. Mislim uzeti... Kako se zove ovi? Ti su ovi. Ih imamo teku. Ti su... Evo njih protiv Peke bi stavio protiv nje. Da su baš ono jebeni protiv nje. A koji što ti problem? Mada neće trebati.
Sad mi da ih 35, imamo game da imamo. A pa nam to pomoglo, okej. Koš bacao bok te ne. Iskreno njega i bolje bacit vić zato kaj bolje vić na njega nek bilo kaj neke drugo. Koš ja znam. Sad što sam ne drugo da će bacit drugo neke. S- Neko opet i jo, zajebo me zajebo. Pa ga samo škitnemo. To. Zajebo me, dečic me malo zajebo iskreno. Zajebo me. I sad čekat će me tako zajebat. Ne, dobro sam damage za to napravio. Jebe je damage sam napravio. Nisam sve ti 3 skeletoniće to iskoristio. To je dobro. Da mogu ovako sad nešto napraviti. To mi se jako sviđa. Ali ste na centar. Sve će me sjebati. Onako, malo se ozbilji patere. Ok, ovo nije dobro nikako. Nisam tako uopće zamišljao. Ali ima jebeno obranu. Ok, ok. Ako ovo dobro upali, neće dobro biti to. Nas dava za Hoga, jedna ta zaprositi ima Hoga. Debil. Lik ima Hoga, da. Najebao sam ga, on se bacio sam ga najebao. To opasno. Sam ga najebao, bez zajebancije. Bez zajebancije, opasno sam ga najebao. Ok. On me daj, eto. Ok, on za Hoga sad. Ok, jebeno, Borki. Imam ovo i sad samo treba se čuvat. Da to ne treba ništa specijalno. Sad treba samo čekat zadnje sekunde i to je to. Moram kad drugu ulicu tamo s druge strane. Ako znam. Onda to ništa nećemo se zajebavati. Tako da dvije koline mudarcem padnemo. Laganicem, laganicem pa lagicem. Bez žurbe, bez ikakve žurbe, lagano. A džaba se trudiš poraz. Evo ga, još jedan pinčić lagani. Još ćemo jedan gemodirat protiv borac već kasno. Treba sutra diš za posao. Brišemo vizor, da. Idemo da čistić otvorit. Opa, pljucka sam dobio. Pljucka sam dobio, pa to mi je trebalo žuto. Te pljucko. Tako dobre kartice, poraz moj. To je prve dobra kartica, si to moram staviti. Znači, to je fakat dobra kartica. Nemam nikakvih zamjeri. Nemam nikakvih zamjerki za tu karticu, predobra. Evo još jedan game i da idem spavat, već je 2. Ok, evo mogu sad tek. Dakle, debilne sjebe. Bolje pred tog ljudsko staviti neki dobro. Više ti crveni ideju. Jer ok, ljudsko. I ja, zaboravim na ovog. Ja izjebat će meni. Sam se popacao karte. I ja, lepak je ovo ima. Lepak je ovo ima.
A to što sam vidio, uruje vas. Pa nema fantastiku, pa nema bogove tu, bogove. Još ti opet skuparas, jeba će im hater sam. Jo, dobro sam naminjam. Ovdje mi ta vrava ćemo izgubiti, jeba. Ne znam kaj je napravil Bog. Evo vizat. A ne možeš ti ništa protiv ovog. A, apsolutno ništa ne mogu. Možeš pričekati s Trump sad da mi neki malo pomaže, ali sumnjam. Da, Boris, najebo sam ga opasno. Da, Boris, opasno sam ga najebo. Ja za ovo nemam obranu. A moram u kurac sad popuši, Boris, ovo dvije kule mi izblizu. Ne idem bunti tada mi nećeš škodicu. Jebi ga, najebo sam ga to opasno gotovo. Daj mi pomoći, Boris. Moram samo braniti, ali bez veze, znači. Džaba se brani. Džaba. Džaba se brani, Boris, džaba. Džaba se brani. Aj, džaba. Nema tog iza ovog kurca i nema niš. A dobro sam se držao i znači, neko je možda i bolje odigrao sam i nekom neki, ali jebik, jebik, jebika, ne može povisi ko, ima je puno boljih profesionalaca, nećemo to, ćemo za kredito šo otvorit. I malo to tići, ovaj kurac je ko imamo nula. A evo, to ćemo u sljedećem videu možda nešto.